Zbog specifičnog položaja grada Vršca, koji se pored ravnice, prostira i podno Vršačkog brega, snabdevanje vodom svih potrošača obezbeđeno je uz pomoć tri rezervoara smeštenih sa određenim visinskim razlikama, o kojima se stara javno-komunalno preduzeće 2. oktober. U sklopu rekonstrukcije vodovodne mreže urađena je rekonstrukcija rezervoara R1 na prvoj visinskoj zoni. Vrednost investicije je 25 miliona dinara, koja se odnosi na samu rekonstrukciju, a hidromašinskih i elektroradova koji su takođe izvedeni 9 miliona dinara. Udruvičko naselje u Vršcu ima problem sa pritiskom vode u trećoj visinskoj zoni i to ćemo ove godine rešiti tako da smo ušli već u proces projektovanja. Već je javna nabavka završena i projektovanje je u toku. Bira se lokacija za rezervoare i koridori kuda će prolaziti vodovodna mreža. Vodovodna mreža širi se kako grad raste ishodno potrebama građana imamo u planu ove godine da projektujemo i ako bude vremena i zavisi kada se završiti projekat, da projektujemo i vodosnabdevanja da kažem naselja široko bilo, to je planinarski dom, da i ti ljudi koji tamo imaju vikendice, neki možda i žive tamo, imaju snabdevanje vodom iz vodovodnog sistema grada Vršca. Urađena je druga faza rekonstrukcije vodovodne mreže u Bihačkoj ulici tokom prošle godine, A za ovu godinu grad je konkurisao sa devet projekata kod viših nivao vlasti, među kojima je najvažniji magistralni vod od fabrike vode u Pavlišu do grada. Menja se azbesna cev sa novim materijalima koji su Ove, da kažem, zdraviji i bolje za upotrebu. Ove, kod ovih projekata koje sam napomenuo, od tih devet projekata javno kolono proizveće 2. oktobra može samo da izvede sedam. Samo dva ne možemo, zato zahteva neku drugačiju tehnologiju koju mi trenutno ne možemo da ispoštojemo. Jednako se vodi briga i o meštenima naseljenih mesta održavanjem bunara kojih redovno snabdevaju vodom, posebno u letnjim mesecima. Prošle godine smo radili, bušili smo nove bunare u naseljenom mestu Veliko središte, Orešac i Malo središte. To su značajne investicije oko 12, 12 miliona ove, dinara. Nastavit ćemo to i ove godine. Napomenuh da smo u naseljenom mestu Uljma koja je imala problem sa pritiskom. Još jedan bunar stavili u funkciju vodosnabdevanja naseljenom mestu Uljma i sada tamo ljudi su zadovoljni, nemaju problem više sa pritiskom vode. Najveća investicija je svakako ulaganje u prečistač voda od 750 miliona dinara. Projekat je završen 2021. godine i prečistač je pušten u probni rad. Voda koja sada izlazi iz prečistača zadovoljava sve propisane parametre i parametre Evropske unije.